Banđo, definitivno, ali on je rekao jednom prilikom... Ja nikad nisam imao vezu, nebitno je to. Jednom prilikom rekao Zvezdana ovde da više nikad s njim neće progovoriti ni napolju, ni ovde, da je s njim zvršio za sva vremena. Tako je. I prešao preko toga, odnom počeo s njim. Rekao sam da živimo i radimo zajedno i da ćemo imati cimerski odnos. Kad izađemo, neće. A sada ovo, kako ja vidim, rekao sam odlepio, a ovo je neverovatno ulaženje u neke stvari što se tiče Zvezdana, u njegov život, bravo, nije reality, da mu smeješ da bilo kakvu priču, neću ništa da protiv Uroša, ja s njim imam takav odnos kakav imam. Koju priču? Pa ulaziš mu bukvalno, vrate, znači ti potenciraš priču prvo i kao Anđele, da on ulazi u priču s Anđelom, da bi se sklonio, evo samo se... Gasi se. I onda, i prvo za bilo koju devojku, to što on radi, neko on radi, on će snosi dečko svoje, posjetite šta bude uradio. Sa svima, to sam htio kažem, kao ja. Evo, on i ja smo pričali i baš smo na tu, može i on da potvrdi tu temu, kada ja i pijemo, zezamo si da treba, baš smo kaže, on u pravu si, treba se zezamo. Znate zašto znamo da je ovo istina? Zato što ja neću vama da čitam, naravno, ja poštujem ipak njegovu privatnost, jer on svoju ne poštuje očigledno. Ovdje je do tančina napisan njegova dešavanja iz privatnog života sa majkom njegovog deteta, sudu, detalje koji vi ne morate uopšte da znate, ali on je to podelio sa Anđelom. Tako da, jedino šta mi je ovdje, to mogu i on otvoreno da se njoj nabacuje ili da je muva, da piše neke poruke. Znači, prvo je to, koliko ja znam i kažnjim, ali to neću da ulazim u to. Ali ovo za Zvezdana, pričaš pre, juče mu priča da su oni prijatelji, da su komšije 70 godina, 80 i sada ti... Znači, bukvalno mu se meša u život, porodicu i jednostavno došao dečko ovde kao i svi mi, pogotovo ja, da nešto, da kažem, i zaradi, da živi ovde sa svima nama, ne razumijem šta mu je poenta, prvo nek ustane, ne kaže pred svima ovde šta je hteo time. Mišao prema Zvezdanu, za Anđelu mi je jasno. Teo sam da upozorim čovjek. Kako? Teo sam, kad sam njemu pisao, da ga upozorim, kad je Marija skretala... Ovde u porukama to nije. Ovde u porukama to nije. Tako je, tako je. To je za jedan dan, izvoli vam. Evo ga, Kjeri. Ovo je ozbiljno spokaranje. Ne sme da kaže ništa u lice nikom, kao pičketina, obično, razumeš? Došao je ovde tamo, ukrao je meni protein, nije smeo da kaže, ja sam otišao kod Mikija tamo, video sam, probao sam, moj protein bio, pitao sam ga si ti uzao, nisam ja ovo ono, došao sam tu kao pičketina i čutao, razumeš, pričao sam ovako, radi, hoće da disqualifikuje mene, hoće da disqualifikuje bilo koliko misli da možda mu se suprotstavi, loži se na Anđelu od prvog dana ovde, ja sam to video, krivo mu je, što sam je ja posvetio pažnju, što sam je poklonio nešto što ovo, što ono, nebitno. Ovo je, znači, ozbiljna jajara. Znači, ne mogu da verujem šta radiš, tebra, iskreno ti kažem. Nemaš muda da kažeš, dečko, pišeš poruke ovde, što pišeš poruke? Ne razumem, a što pišeš poruke? Dođi, kaže Zvezdanu, tebra, slušaj, imam nešto proti tebe i to je. A nisi, tebra, sad ti si iznenadio što su našli poruke, razumem? Kako nisi? Sad tu sediš i ustrao si se od njega, razumem? Kažeš mu Zvezdane, slušaj, tebra, tako i tako i to je to. Ma nije, ružno je, tebra, pričaš njim, savjetuješ ga ovo, sa mnom si pričao ovo, uzao si to, kao obična jajara neka, znači ne razumim što to radiš, razumeš? Tebra, uje, namjerno si otišao kod Mikija, odneo si to, ja sam namjerno otišao tamo, uzao sam, napravio sam, izmučkao, probao moj protein. Ali nebitno, tebra, nebitno je, razumeš? Ti si, uzao si s namjerom odno tamo i rekao si njemu, evo ti ovo, da ne dođe do fizičkog kontakta, da kao ne bi ja napravio sranje, da ne bi došao do diskvalifikacije. Ne, bre, šta? Šta vam je, bre, čoveče, bre, hoću da popijem vodu. Zezan, ajde, molim te, probaj. Mora popijem vodu. Mora popijem vodu, bre, šta vam je, bre? Sve u redu, šta vam je? Samo vodu.